braće i sestre. Malo je hladno, pa ćemo malo, znači ovako, da se družimo posle onih vrućina, mislim da je dobro. Kako bih ja počela svoje današnje predavanje? Da kažem predavanje o sebi, o svom radu, s obzirom da je malo vremena da se ispriča sve ono što se želi. Ali pokušat ću da to nekako sažmem u tih pola sata. Počet ću svoje predavanje na ovaj način. Sve ono, kada smo se rodili, sve što u životu jesmo, sve što živimo, osjećamo, radimo, naša misija, ono kada ćemo na kraju i otići sa ovog sveta, sve je to davno, davno bilo zapisano još u vreme Velikog praska. To što smo mi danas ovde, što ste vi ovde, što sam ja ovde, jer mi je davno bila želja da dođem i budem deo ovoga, nije slučajno. Nije slučajno ni što je ova kiša pala sada i što grmi i seva, jer nemate gde da pobegnete, tako da morate da me slušate. Pa sad šta da vam radim, to je to. Ovako samo, kao što vidite, moja tema se zove u Zagrljaju prirode i nauke integrativna medicina ili medicina novog doba. A ovo je zapravo moja priča. Ovo što vidite na slici, to je planina Rtanj. Jedna čarobna planina sa koje je sve počelo, moj put. Jer ja pripadam, znači, grupi lekara koji su završili, da kažem tradicionalno, zapravo zapadnjačku medicinu, klasičnu medicinu. Iako je moja želja od detinjstva bila da ja postanem lekar, ja sam kao dete razgovarala i sa biljkama, nekako su me pratile kroz ceo život, ali tadašnji put da pomognem ljudima i moja želja da pomognem ljudima me je prvo odvela na medicinski fakultet, završila sam medicinu i tada sam mislila da je to sve što je dovoljno da ja mogu da ostvarim svoju misiju, a to je da pomažem ljudima. Da je dovoljno. Aha, dobro. Međutim, radeći sa ljudima, upoznajući ih, ja sam shvatila da mnoge stvari zapravo naša zvanična medicina ne može da reši. Da sam recept koji oni dobiju nije dovoljan da izleči uzrok bolesti. Nakon 20 godina rada u jednom malom domu zdravlja, moram da kažem da je to bio svojevrstan put pun trnja, jer sam ja radila u mnogim malim seoskim ambulantama, bila sam u kontaktu sa ljudima iz naroda. Ja sam tada shvatila da oni zaista boluju, ali boluju od mnogo težih bolesti nego što se vidi. Mnogo toga sam ja videla na terenu, ne samo kao fizičku bol, nego i kao bol duše, način života, način međuljudskih odnosa u porodici, način na koji oni žive. Sve to je dovodilo do njihove bolesti. Tu nije pomogao ni jedan lek. Tu ne može jedan recept da reši njihove probleme. Znala sam da moram dublje da tražim, jer su oni dolazili kod mene sa verom i nadom da ću im ja pomoći. A ja sam osjećala da je nedovoljno to moje znanje. Zato je to priča o traženju ravnoteže između znanja i mudrosti, između nauke i intuicije, između lekara i žene koja osjeća. E sad, zamislite medicinu koja počinje ne receptom, već pitanjem kako si stvarno. Jedna moja medicinska sestra jednom prilikom meni rekla: pa doktorice, ja sam mislila da je ovo lečionica, a ono ispade
ispovedaonica, jer oni su, znači, dolazili kod mene, pričali, jadali se i tako dalje. Ja sam, kao i mlad doktor, znači morala i da ih slušam, ali nekako sam uvek želela da im makar lepom rečju i osmehom pomognem da se osjećaju bolje. Evo, ja sam već to nešto i rekla, znači primetila sam da su umorni, da su zamišljeni, da su neshvaćeni, da imaju velikih problema u porodici i sve to je dovodilo i do njihovih fizičkih problema. Sada dolazim, ovo je moja sestra na slici. Zašto je ona tu? Sad ću vam ispričati jednu priču vezano za nju. Ona je pre 7 godina obolela od raka dojke. Ja sam već tada u svom radu koristila tradicionalnu narodnu medicinu, koristila sam biljke, tinkture i tako dalje. I to je dosta pomagalo mojim pacijentima. Mnogi su dolazili kod mene samo zbog čajeva. Međutim, kad se moja sestra razbolela, valjda zato što kad lečite svoje, imate tu neku posebnu želju da ih spasite. I mislim da je to univerzum prepoznao, jer sve što se od tog trenutka dešavalo, ta moja želja da iznađem način da joj pomognem, sve je to doprinelo tome da su se predamnom otvorili putevi i alternativnih metoda. Pored tradicionalne narodne medicine sa kojom sam se prvi put srela na Rtnju i upoznala neke narodne lekare i neke odlične travare koji su zaista živa enciklopedija i koji poznaju bilje fenomenalno, ali i ljudsku dušu, put me je zatim, a i oni sami su me pozvali, put me je odveo na Vlasinu, pa na Kopaonik, pa na Staru planinu i tako malo po malo ja sam obišla mnoge planine u Srbiji, družila se sa mnogim travarima koji su mi nesebično prenosili svoje znanje. Ono što su pritom govorili, a to je da kod tih najtežih bolesti ne mogu da pomognu obične biljke, da moraju da pomognu one biljke koje u narodu zovu otrovnim biljkama, ali kada se u maloj količini koriste, one su lek. Ono što ja nisam mogla ovde da kažem sve i da, znači, sve sažmem, a to je da sam ja na Vlasini zajedno sa tim travarima, oni su našli, a mi smo to kasnije malo više o tome poveli priču, a to je da je pronađena na Vlasini ruska crna čaga, koja inače samo u Sibiru raste. Pronađena je na Vlasini, na starim brezovim, znači, stablima. Ja sam tu rusku crnu čagu, vlasinsku čagu, donela kući. Mi smo je čekićem, pošto je to jako tvrda jedna gljiva, mi smo je čekićem lomili i zatim, znači, kvasili u vodi, pokušavali nekako da je pretvorimo u prah. Pravili smo čajeve od toga. Moja sestra ih je koristila za vreme hemoterapija, svo vreme, za vreme zračenja. I šta se desilo? Desilo se da je posle hemoterapija ona, znači, smanjila taj karcinom sa 3 cm na 7 mm pred operaciju, što su se svi čudili, i da je nakon, znači, svih hemoterapija, radioterapija, 2 operacije, da skratim priču, ona danas zdrava i uspešna žena. Ona uživa sa svojom porodicom. Ona uživa sa svojom porodicom i ona je danas uzela učešće u jednom udruženju žena koje su obolele od raka dojke i ona danas pomaže drugim ženama da se izbore sa tim problemima. Evo je na slici, ovde je na klinici za onkologiju u Kliničkom centru Niš. Sada šta? Znači, to je mene povelo dalje, jer ja tu nisam stala. Znala sam da moram dalje da pomognem i mojim pacijentima. I onda je
kroz sve to došla saradnja sa doktorkom Ljubinkom koja je ovde. Ona me je usmerila na kvantnu medicinu, ja sam završila kvantnu medicinu u Beogradu, zatim sam upisala Rusku internacionalnu školu pri Institutu za kvantnu genetiku u Zagrebu, sa sedištem u Zagrebu, i nakon 3 godine stekla zvanje kvantnog lekara, lekara kvantne medicine sa međunarodnom licencom. Naravno, završila sam i fitoterapiju, produžila svoje učenje tradicionalne narodne medicine i postala sam i reiki terapeut. E sad, šta je integrativna medicina, pošto sam ja to uzela kao, da kažem, u naslovu svog izlaganja? Pa ljudi moji, znači sve ovo što sam ovih dana čula ovde, znači sve ovo čime se vi bavite, sve to spada u integrativnu medicinu. To je spoj zvanične medicine i svih alternativnih metoda lečenja kojima se vi bavite. I vi ste zapravo lekari integrativne medicine. I svi mi koji smo ovde imamo jedan cilj, jednu misiju, jednu želju, a to je da pomognemo sebi, da pomognemo ljudima oko sebe, da pomognemo, znači, celom svetu, čak kad bi moglo. E, to je integrativna medicina. Ona ne deli, već spaja. Spaja tu zvaničnu medicinu sa tim alternativnim metodama. Mi u našem zakonu tamo u Srbiji od 2012. godine imamo u zakonu, obavezu kao lekari da svoje pacijente upoznamo i sa alternativnim metodama lečenja. Međutim, šta se dešava? Dešava se da moje kolege, mnogi ne znaju da to postoji. Zato što mi to nismo imali ni na fakultetu, niti se o tome bilo gde pričalo. Ja imam kolege koji ne veruju u te načine lečenja, dok ih naravno nisam ubedila. Imala sam jednu kolegu, evo sad baš da ispričam priču, znači kratko, imala sam kolegu koji je sangviničan tip, znači on dođe, svađa se sa pacijentima, svađa se sa sestrama, sa svima se redom svađa se, verovatno i sa sobom se svađa. Ja mu pričam malo o kvantnoj medicini, pričam o narodnoj medicini, a on kaže, hajde, kaže, šta to? Pa to mi ne može da pomogne. Kaže, ajde da isprobamo samo nešto malo. Znači, imala sam kod sebe kvantnu olovku, pa kaže, ajde da probam, da ti odradim nešto, pa da vidimo šta ćeš, da ćeš da osetiš nešto ili ne. Pristao je, zamislite. Odradimo mi kratak taj jedan tretman sa kvantnom olovkom, prošao je taj dan, prošao je sutradan dan i on dolazi i kaže, šta si bre ti meni ovo uradila? Pa kažem, šta sam ti uradila? Pa ja sam spavao 24 sata, kaže, pa to mi se u životu nije desilo. Pa kaže mi, to ti je bilo potrebno. Potrebno ti je bilo da se smiriš, čoveče. Otud i tebi psorijaza koje boluješ. Znači, potrebno je da se smiriš, da se zagledaš u sebe, da se odmoriš. A ti samo juriš levo desno. Isto se desilo i mojoj medicinskoj sestri, koja se to nije verovala, znači odradimo mi tretman i ona se uspava na pola tretmana. Srećom da smo bili u jednoj ordinaciji, tamo u ovoj jednoj fabrici u Leoniju, pa nije bilo tog dana mnogo pacijenata i mogla je da odspava nekih 15 minuta tamo negdje iza onog paravana. Da ne pričam dalje vezano za meleme, za tinkturi i tako dalje, znači zaista imamo odlične rezultate. Evo ovde nešto još dodato šta ja i kako radim, to se već možda i da pročitam. Nešto ovo sam ja negde na nekoj planini, pojma nemam, ni gde i kako. Šta sam ja, znači, kroz sve to i kroz sve te svoje priče, idući tamo naučila i od tih travara, naučila sam, Boga mi, svašta. Ono što sam već znala kao dete, a to je, znači, da sam, eto, razgovarala sa biljkama, a ja, znači, to je išlo spontano, to ja uopšte nisam znala šta to znači. Znala sam samo da me je privlačio žubor potoka, da me je privlačio boravak u prirodi i da sam ja
možda više od pola svojih ispita na medicinskom fakultetu zapravo spremila pored jedne reke tamo u jednom selu gdje sam rođena i gdje sam živjela. Trebalo mi je vreme da to shvatim, da to zaista ima smisla. Evo ovdje sam napisala, znači naučila sam da ono što mislimo mi to i jesmo, da biljke zaista nose energiju, da ta energija isceljuje, ali ako ih dovoljno dugo i uporno koristimo. Naučila sam i da muzika leči, a to ćemo posle da vidimo. Svaki melem ima svoj kod, svaka tinktura ima svoju molitvu. Biljka je dar, ali je ogledalo. I moram da vam kažem da svaki čovjek ima svoju biljku. Jedan divan čovjek, inače travar, je rekao, kaže, kad uđem u nečije dvorište i pogledam okolo, ja vidim koje biljke rastu, ja odmah znam, kaže, od čega ko boluje. Zašto? Zato što se priroda trudi da sve ono što nam je potrebno stavi tu blizu nas. Samo treba pružiti ruku i treba znati. To je ono što mi moramo ljudima koji nisu u tome, koji to ne poznaju, mi moramo to da im kažemo, jer oni to ne znaju. U jednom malom selu, znači imala sam mogućnost da vidim, znači dolazili su mi ljudi, imaju povišen šećer u krvi, ja kažem pa ajde nećemo odmah sa lekovima, mi ćemo malo sa dijetom, sa načinom ishrane, dođu oni posle mjesec, dva, kažem gde ste vi do sada? Pa ne trebaju nam lekovi, kako vam ne trebaju lekovi? A pa nama jedan deda tamo dao neki, kaže čaj i mi sad nemamo šećer. Kako nemate? Ajmo da proverimo, mi stvarno nemaju. Pa šta ste koristili, pa kako ste koristili? Pa kaže, dao nam neku koru od nekog drveta i to, kaže, ko rukom odneseno. Znači, nema ga više. Dođe jednog dana u moju ordinaciju čovek i kaže, ja sam taj deda. Ja sam, kaže, taj deda koji leči ove tvoje pacijente. Kaže, vi ništa ne znate, vi samo dajete, kaže, lekove da ljudi piju doživotno. Pa dobro, kažem, šta ste im vi dali? Evo, i otvara i pokaže, a ono neka kora od drveta. Pa kažem, šta je to? Pa to je, kaže, brekinja. Prirodni insulin, kaže on. A ja ću, kaže, da te odvedem da vidiš gde je to drvo. Ja sam, kaže, sa tim, kaže, izlečio silne ljude. Vidite koliko je malo potrebno, a mi danas imamo toliko dijabetičara koji doživotno piju lekove. Ja ne pričamo koliki je to veliki trošak za državu, ali i profit za neke druge. Jel? Šta je kvantna medicina? Ja sam to, znači, već uvela u priču. Spada u najmlađu granu medicine, tako neki kažu, i kažu da je to medicina budućnosti. Ja se apsolutno slažem. Sad, zašto ona tako sporo dolazi u naše krajeve? Verovatno to neko želi. Zašto? Zato što je jeftina i zato što je neinvazivna. Mi smo svi energetska bića. Svi vibriramo na određenim frekvencijama, neke talasnim dužinama. Postoje kvantni Postoje neki kvantni analizatori koji to registruju. Znači, kvantna inače dolazi iz Rusije, a zasniva se i na kineskoj tradicionalnoj medicini, na zaista starim znanjima. I ono što je bitno, to je da može da otkrije bolest u nama i po 5 godina pre nego što se mi razbolimo. Naravno, za ti 5 godina imamo dovoljno vremena da preventivom da to predupredimo i izbegnemo koliko je to moguće. Sad kako ja to radim? Znači, ja sam se jedva u mom domu zdravlja izborila, da kažem, za svoj mali prostor, svoju ordinaciju, gde mogu da organizujem rad onako kako ja želim. Inače, ti naređuju kako da radiš i tako dalje. U mom radu zapravo nema šablona.
Kad pacijenti uđu u moju ordinaciju, naiđu na muziku. To u ovim, da kažem, u našem sistemu se retko dešava. Ja sam htjela i zidove da prebojim malo u zelenu boju i tako to, međutim nisu mi dozvolili. A htjela sam i da stavim neki zvučnik tamo u prostoriji, u čekaonici, pa da im pustim neku muziku za relaksaciju, jer bi manje bili nervozni. Ni to mi nisu dozvolili. Ali sam zato u svojoj ordinaciji mogla, znači, da pustim takvu muziku za relaksaciju, tako da moji pacijenti kad uđu, prvo što primete to je ta muzika, umire se i kažu, ma šta se to čuje? Ma, mi kao da smo ušli u drugi svet, dok je tamo u hodniku gužva, haos, svađa na šalteru, kod mene je mir i tišina. Pritom odradim malo kvantni tretman, mislim ono kvantnom olovkom, jel, očisti prostor, i onda su oni već dobili neki svoj tretman. Usput, ako je potrebe da se odradi, pošto mi imamo anamnezu, pratimo pacijente, pa onda zatim moramo i da odradimo pregled manuelni, da dodirom. Opipamo, znači ako negde problem, ja tu primenim malo i reiki, oni nemaju pojma, jer gde ja tamo u tom malom mestu da kažem, ja radim reiki. Mislim, moji pacijenti nemaju pojma šta je reiki, kaže šta je ova sad, šta izmišlja, ko je ono, odakle je došlo. Ja to odradim, oni nemaju pojma. Jedino što primete to je da im je bolje. I kaže meni jedna pacijentkinja od bolovi u stomaku, sve ja to pregledam, ovo odradim, i ona kaže meni, ma šta ti meni bre uradi, kaže doktorice, pa mene ovo više ne boli. Ništa nisam odradila, kažem ja malo ovo tako umem da bavim. Ovdje znači stoji, evo lagana muzika, sve to, ne znaju da ulaze u pozitivno torziono polje. Zašto torziono? Znači kvantna medicina u Rusiji je toliko daleko otišla da već imamo i grane kvantne medicine, jedna od njih je ta torziona medicina. I ono što sam na tim svojim predavanjima saznala, to je da oni imaju ruske, da kažem, te torzione generatore, koji su, mogu da budu veliki kao soba, pomoću kojih oni mogu da menjaju vreme. To je ono što se priča, aha, Rusi menjaju, pa sad nije ovde, da kažem, nema kiša, nema oblaka i tako dalje. Mnogo oni šta imaju, ali dobro, sad neke stvari nam i nisu date da znamo. Šta je cilj svega? Zdravlje. Šta je zdravlje? Pa po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji zdravlje nije samo odsustvo bolesti i nemoći, nego je to psihičko, fizičko i socijalno blagostanje. To je neka, da kažem, definicija zdravlja. Samo se toga niko ne, da kažem, ne drži. Ali zdravlje je kada možeš da plačeš i da to ne skrivaš, kada znaš kada ti treba odmor, kada prepoznaš da je tuga prošla kroz pluća, a bes kroz jetru, i kada stane i telo prodiše. Zdravlje je kada se duša više ne guši. Ja sam, znači, povodom toga, vi ste juče čuli, malo mog kolegu, nekako su nas putevi, da kažem, sastavili i ovo nešto je bilo i korona i tako dalje, pa se on razboleo i ja sam se tu nekako našla da mu pomognem. I onda je, znači, krenula jedna vizija, valjda to ništa nije slučajno, i onda smo zajedno odlučili da osnujemo jedno udruženje, Holistički centar Agape, i da sve ovo što ja radim i ono što on radi sažmemo u jednu celinu, ali i da pritom sve one koji rade alternativnu medicinu, da mogu da dođu kod nas i da pomognemo ljudima kojima je to potrebno. To nije samo centar u klasičnom smislu, evo vidite nas na slici, naša grupa. Tu radimo sve i svašta, znači počev od naše zvanične medicine, pa onda te integrativne dijagnostike, kineske tradicionalne medicine, fitoterapije, qigong, tai chi i tako dalje. I sve to da bismo služili svetlosti, ljubavi i dobroti. I ovde smo isto mi, Agape, inače prostor za sve koji osjećaju da postoji nešto više.
za one koji ne žele da leče samo telo, nego traže povratak sebi. Ne nudimo recepte, ne nudimo čuda, nudimo istinu, svetlost i podršku. Ovde sam ja na slici, ja sam inače jedan od osnivača udruženja Vitez u Leskovcu, gde mi radimo i tradicionalnu narodnu medicinu, čuvamo stare zanate, čuvamo našu veru, tradiciju, kulturu, jer ono što svi mi treba da znamo, to je da najpre je jako bitno da znamo ko smo, odakle smo, ono što je gospodin Semir pričao nama prethodnih dana. Najpre je bitno da saznamo ko smo. Još 5 minuta. Tako je, evo završavam. Znači da saznamo ko smo i da poštujemo svoju tradiciju, svoju veru, da je dobro upoznamo, kulturu, a onda da poštujemo i sve ostale vere, tradiciju i kulturu, jer samo takvi, potpuni, možemo da promenimo ovaj svet. Zato sam ja srećna što sam danas ovde sa vama. Hvala vam na poverenju, hvala vam što tražite više i što ste danas izabrali svetlost. A kada sam malo pre pomenula muziku, muzikoterapija je jedna takođe od alternativnih medicina koja puno pomaže, pa ću ja, pošto se mi bavimo i tim stvarima i pevamo u našem udruženju, pevati jednu pesmu, ako se zna može da peva sa mnom. Bravo. A svi je znate, pretpostavljam. Znamo. Sestrice. Jeste. Sestrice, pesmo sa planine, kako ti je ime, da te dozovem. Tvoj mi glas treba da me blaži, Jer mi srce traži pesmu jedinu. Pevat ćemo šta nam srce zna, pesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žena, jer je pesma jedna nama suđena. Toliko na nas. Živi mi bili, pa se vidimo u nekom drugom vremenu, na ovom istom mestu, prepunom pozitivne energije. Hvala vam.